Neko nam je ovih dana, kažete, napao tradiciju. Slažem se. Neko nam je napao tradiciju. Neko nam je s tradicijom napao i identitet, jer te dve stvari teško da mogu da budu odvojene jedno od druge. Kad napadate tradiciju, napadate identitet. Neki koji napadaju tradiciju koriste gostoprimstvo srpskog naroda za napadanje srpske tradicije kao gosti. Kome li je to tako uobičajeno da kao gost napada tradiciju domaćina? Ima li takvog naroda na ne tako dalekoj udaljenosti od nas? Identitet. Da li tradicija ima identitet svoj? Nema sumnje. Imala bi identitet kada bismo govorili o nečoj tuđoj tradiciji, ali ne o našoj tradiciji. O našoj tradiciji uvijek govorimo sa pristrasnošću. Istina, međutim, da kad bismo govorili o tradiciji kao tradiciji, tada bismo rekli da identitet koji proizlazi iz tradicije sadrži i one delove tradicije koji nisu tako za ponos i diku kao što se inače misli kada govorimo o tradiciji. Pa je tradicija postalo i to da ponekad zaigramo kolo ili da pogledamo neki folklorni ansambl i da kao da odemo u neko drugo vreme koje nas zapravo uopšte ničim ne pogađa. Ali zato rado pričamo o tradiciji. Evo, neke moje kolege s kojima ću ovih dana baš o tradiciji razgovarati, kažu da taj nekakav, kao da postoji nekakav problem između identiteta i tradicije, kao da se on razrešava u nekakvim običajima. A običaj kao i tradicija. Ima dobrih strana tradicije, ima loših strana tradicije, ima dobrih strana običaja, ima i loših strana običaja. Ima rđavih običaja naprosto. Recimo, običaji kao i tradicije, nastaju. Za običaje to je čak lakše reći nego za tradiciju, koja izgleda nekada kao da nije nastala, nego da je od uvek tu. Ali običaje nastaju, običaji su se promenili. I običaji koji tvore tradiciju, tvore neku novu tradiciju. Kako vidimo, ni među srpskim ljudima, ni među drugima. Nema reči više. Ta tradicija se gubi. Možemo lagati bez ikakvih posledica. Jel, ako nas ne uhvate. A i ako nas uhvate, valjda ćemo se nekako snaći. Jel? Drugim rečima nemamo reči. Jel? Vera. Verujemo u nešto. Svakako da ne, u nešto verujemo, ali više ne verujemo verom koja se je potrebna da bi se verovalo u nešto više od običnog nihilizma. Tog puse nase i poda se, bez bilo kakve transcendencije, bez onostranosti, bez bilo kakve mogućnosti spasa, ako hoćete. Tako da, običaji nisu rešenje za odnos prema tradiciji ili pak prema sobstvenom identitetu. Sa ta zgrušena tradicija koja je nastala iz običaja, zapravo trebalo bi da predstavlja identitet, jel? Imamo prvo običaje, pa onda iz običaja nastaje tradicija i na kraju tradicija se stvrdne u neku vrstu identiteta, u neku vrstu karaktera, bismo mogli da kažemo. Kako pojedinačnog, dakle, kako u ontogenezi, tako i filogenezi, dakle, ili u narodu, ili nekoj društvene grupe, jel? Pa identitet društvene grupe Hrvata, recimo, takav da baš vole da idu kroz Milano i da pozdravljaju nacističkim pozdravom, jer to je identitet Hrvatske. Baš lepo, baš dobra strana identiteta. Zamislite kada bismo tako govorili o našem identitetu. Recimo, o mrskoj
o mrskoj uspešnosti drugih, a onima koje nekako uvek povučemo za noge da se spuste dole, da se ne zanose nekakvom svojom veličinom, jel? A zanose se on taman onoliko koliko se, koliko mi prepoznajemo sobstvenu prazninu. Tako i oni koji dođu do nekakve, nekakvog značaja, po tradiciji, da kažemo, polete u neke visine, a onda ovi koji su mnogo ispod njih, kaže, ne, nikako, mi vršimo pravednu stvar ovaj, nemoj ti da se poneseš. I to je velika tradicija kod nas. Nemojte da se neko previše razlikuje. Ali to je verovatno ovaj, stvar koja postoji u svim narodima. Niko ne voli da se nekako odustaje od onog bezličnog se koje je nekada Heidegger lansirao o onome, od onoga kako se radi, da se radi kako se radi, da se čini kako se čini, da se misli kako se misli. I tako da... Važno je da nekako držimo sebe u krhotinama nečega što više nije nekakav identitet, nego vapaj za identitetom. Ja? Mi smo zapravo u vapaju za sobstvenim identitetom, jer je on ugrožen. Svako pisanje imena na zidovima našeg grada ili makog grada, ovaj, nije ništa drugo nego upravo taj vapaj. Meni je samo da smo, da smo otuđeni od samih sebe, nego se toliko bojimo da ne postojimo, da uzimamo elemente identiteta koji su nepromenljivi i naravno nesaglasni uzajamno. I onda još to nazivamo identitetom, recimo ličnim identitetom. To je ona neočešljenost koja krasi prosek, koga sve protivrečnosti, sve nelogičnosti mogu da leže zajedno jedno sa drugom. Da ne traže nikako svoje razrešenje. Da. I još, kako da kažem, imamo tradiciju u tome. Naš jak stoički karakter, naše tvrdo držanje, naša nemilost prema svakome ko bi kazao, ej, pa čekaj, pa nemoj tako da misliš, možeš i drugačije, možda nešto. Ovaj. Iako smo imali takve primjerke u istoriji, danas ih im nemamo, skoro da ih nemamo. Kao što nemamo intelektualce, nemamo ni više ni takve primjerke koji su spremni da sebe rizikuju i da kažemo da rizikuju nekakav svoj socijalni položaj da bi rekli ono što imaju da kažu, ako imaju nešto da kažu. Na kraju se ispostavlja da oni koji ništa ne rizikuju, nemaju ni šta da rizikuju, jer nemaju ni šta da kažu. Nikoga ne bi učinili ljutim na njih, jer nemaju šta da kažu da bi učinili nekoga. Niko im se ne bi osvetio. Možemo samo da budemo u tihom saglasju sa nečim što je protiv onoga što je najbliže. Nešto kao ljuto dete. Jednu takvu ulogu možemo da imamo. I to je neka nova tradicija. To nije bila tradicija u srpskom narodu, a danas imamo srpski narod, pa i ruski narod, pa i neke druge narode koji nisu ovi narodi koji su već, da kažem, istorijski izgubljeni. Mislim na zapad. Ovaj, u kojima, koji je ipak uspeo da zarazi ove narode tim paklenim ovaj, selfom, jastvom, ličnom ugroženošću, ničega duhom, koji se bori i traži svoje elemente, iako i kiti se elementima koji mu ne stoje i koji uopšte nisu u saglasju ni sa njegovim ponašanjima, a Boga mi ni sa njegovim rečima najčešće. On je tu da ima identitet i on se bori za svoj identitet. On ima slavu, on ima porodicu, on je Srbin, on je Evropejac, recimo, on je kosmopolit, na primer. I sve to može da stane u jednog te istog čoveka u različito vreme, jel?
I da svaki put kada se bilo koji od tih nesaglasnih elemenata dovede u pitanje, da se upravo zagovara to da je, da smo, da je to naš identitet. Naš identitet, naš identitet koji je manji, naš identitet onoliko koliko smo neki ljudi, kao ljudi. Ali nešto u srpskom identitetu ima što je vezano za to biti kao, biti ljudi. Nekako je to najplemenitija tradicija možda kod nas, a ipak sebi dozvoljavamo da se razljudimo, da se obeščovečimo, da ni za što više ne odgovaramo, da za sve budemo, da sve budemo ravnodušni, da nas ništa i da nas ništa ne pogađa. Nismo bili takvi, to nije naša tradicija, to su novi uticaji, mogli bismo da kažemo. Možda je nekome važna tradicija, ali tradicija se gubi u novim praksama, u novim dejstvima i u novom životu koji, ako ne sledi tradiciju, tradicija počinje da bledi, kao što blede stare ljubavi, jel? Kao što i mi bledimo kada sa ovog sveta nestanemo u sećanju sledbenika. Na koju tradiciju mi treba da se pozovemo? Da li je ona kao takva nešto što objektivno postoji sa svim dobrim i lošim stranama same sebe? Loše strane tradicije, jel? Recimo to da nismo narod volje. To je, na primjer, loša strana naše tradicije. Pa onda volju ulažemo u nešto što je sasvim iracionalno, kao što je inat. I onda inat kojim se ponosimo, koji nam ponekada donese neki plod, mi praktikujemo 24 sata dnevno, 7 dana nedeljno, neprekidno, celog života, jel? Po svaku cenu, boreći se za svoj identitet, jel, koji je nekako za inat naš, a ne nečiji tuđi, ali ovoga puta ne integralan, ne praćen ponašanjem. Jer kad bismo pratili ponašanje, ne bi nam se dopao takav identitet, niti takva nova tradicija. Nego okićen, kao novogodišnja jelka, na primer, najboljim stranama naše tradicije, najčasnijim namerama, odličnim ponašanjem koje to nikada nije, i ponekada izuzetnim stvarima koje su zapravo čudesne. Zato je važno da vidimo šta u tradiciji treba sačuvati, a šta, Boga mi, treba možda i odbaciti, i zašto se zapravo možemo okrenuti ne novim uticajima kao uticajima sa zapada, nego sopstvenim uvidima i onda uticajem koje oni proizvode. Recimo, ojačavanje volje koja nije inat, ojačavanje osjećanja slobode koje nije samovolja. Možda bi to bilo nešto što je malo bolje od ovog stanja u kome se nalazimo, ali ni stanje u kome se nalazimo nije toliko strašno koliko bi moglo da bude strašno ili koliko preti da bude strašno, jel? Zamislite, recimo, da smo kao neki drugi, jel? Govorimo globalno, jel? U odnosu na druge narode, u odnosu na druge svesti, u odnosu na druge ljude, u odnosu na one koji su nam strani, jel? Ili koji su stranci, naprosto. Nešto između nas i stranaca ima zajedničko. Mi smo njima stranci, iako su oni kod nas, a i oni su nama strani. I kada su kod nas i kada mi odemo kod njih. Zato je pitanje razloga, umnosti, borbe protiv antiprosvetiteljstva odlučujuće. Jer ako bilo ko ne uzme tu borbu protiv antiprosvetiteljstva na sebe lično, za samog sebe, onda neće ni biti te borbe. Onda ćemo postati idioti kakvim već i ptice na granama pevaju da jesmo. Toliki filozofi pre 60 godina i više već su sve predvideli. Već se dešava kako se dešava i nisu mogli mnogo da preduzmu. Zatvoreni univerzitete, što nije tradicija da profesori budu zatvoreni univerzitete, jel? Ali sa opevanom tradicijom profesora do te mere da čim zgrabe titulu počinju da pričaju
političke gluposti koje se odnose na, pre svega, aktualno stanje, bilo koje da je to stanje, da su to 90. ili sada, ili da je pre 100 godina, i tako dalje. Da li su sekte ili nevladine organizacije, kao da je to, kao da je to važno. U svakom slučaju izgleda postoji nekakva tradicija da je do 20% Srba jako voli da negira sebe same. To je verovatno onaj procenat koji se pojavljuje iza čitave ideje o rajetinskom mentalitetu. Kada bismo videli koji je broj Srba koji je spreman da se suprotstavi kolektivnoj volji koja je nepravedna, na primer, tada bismo videli da je, da ni tu nismo baš nekako jako, jako individualni, jake ličnosti, jaka sopstva i lični identiteti kao što bismo želeli da budemo, nego smo naravno ćutimo, prilagođavamo se i pričamo kako to nije tako. Ja bih ovo ili ja bih ono. To je vrlo često naša tradicija. Ja bih kad bih, ali to bih nikada ne predstavlja u ja sam već. Ili već sam na putu koji je to, ili pogledaj šta mogu, ili vidiš da ja držim reč, ili da se držim ugovora, nešto što je sasvim nekakva, da kažemo, tradicija koja je prestala da bude tradicija. Baš kao što reči nema više ni ugovora. Svi ugovori su odavno prekršeni i prekršeni su onog dana kada se najavilo novo doba, doba ugovora, recimo da to bude francuska buržoaska revolucija. Istog časa su svi ugovori narušeni i ugovor je oduvijek bio samo jedna iluzija. Iluzija za one koji će verovati, zato što im je lakše da veruju, a ne zato što imaju razloga da veruju, ili zato što ih nešto vodi tome da veruju. Nego veruju jer šta bi drugo radili ako već ništa ne znaju, jel? Ne. Ipak će doći tradicija koja će izroniti iz cele ove magle i doneti apsolutni boljitak od onih od kojih najmanje možda očekujemo, od onih koji se upravo sada rađaju ili upravo sada imaju 15 godina ili ko bi znao, ili više. Ali već imamo jednu veliku tradiciju koju smo u poslednje vreme ponovo obnovili. Evo, 30 i nekoliko godina već. Nisu nas pokorili, kako god okrenemo. Na šta god da pristanemo i šta god da uradimo, teritorija ostaje nepokorena. Čak i pod žutim preduzećem, kome je draže da ostane ovde i da mu deca žive ovde, nego da ode u celo, kompletno, u lepe nedođije zemalja o kojima govori, jer i sami znaju da tamo nije tako kako se govori. Tako da je jedan proboj koji sledi iz ove opšte napetosti koja se događa, kao neke napetosti koje će se razrešiti nekim, da li sukobom, da li katarzom, to je sada pitanje, a sukob ponekada dovede do katarze. Globalno katarzu treba da dožive svi, oni koji su robovali, da nisu robovi, oni koji su gospodarili, da nisu više gospodari. To bi bilo započinjanje nekakve nove tradicije. Nekakve tradicije koja je već tradicija u tom smislu da je takva misao postojala od uvek. Baš kao i kada je svaki čovjek koji se pojavio Karađorđe u ovoj Srbiji bio slobodan čovjek. Tako da, tradicija nam je suđena, ali iz tradicije i prema tradiciji nismo sasvim nemoćni. Prema tradiciji moramo da se odnosimo otvorenih očiju, jer zašto bismo imali tradicije koje vidimo da su negativne? Hajde da zadržimo one tradicije koje više razvijaju. Pa čak i one koje su negativne, kada se preokrenu u svoju suprotnost, postaju nekakve pozitivne tradicije, jer se razume da su nekada bile negativne i provele vreme u nama koje je već činilo neku tradiciju.
džabe, naravno da se ugledamo na umni zapad, jel, koji ne možemo da optužimo baš za sve, ali za ideju o tradiciji kao tradiciji koja je večito kritika tradicije, to je bila tako lepa jedna ideja, ovaj, kada bi takva tradicija tamo postojala, ali tamo tradicije takve vrste ne postoji. I jedna takva ideja je, nažalost, potpuno promašena, iako ideja sama po sebi nije rđava toliko. To bi bila nekakva tradicija samosvesti, jel? Da vidim šta sam ja to uradio, da se okrenem za sobom, kada sam nešto nekome rekao ili kada sam nešto napravio, jel? Da, to bi bila nekakva tradicija koja bi bila možda ne sasvim naša, ali ne sasvim ni strana nama. Ovaj narod je kroz, iako ne filozofski, nego književni, upravo kroz tu književnost svoje mnoge misli razvijao i to je lepa tradicija. Na Kosovu još uvijek imamo više pesnika nego što imamo filozofa ili naučnika. Ali tamo su pesnici potrebni. Možda Beograđanima nisu potrebni jer oni imaju egzotične izvore sreće, ali još uvijek je negde reč potrebna. Ne samo kao lepa reč, nego i kao istinita reč. Ne samo kao istinita reč, nego kao i trajuća reč. Reč koja se daje, reč koja je ne tek puko obećanje, nego reč koja kad se da, ona se i drži. Ako nekuda treba da se vrati ljudska subjektivnost ili barem nacionalna subjektivna Srba, onda je to držanje reči, da ponovo bude čast držati reč. Pa makar i ne mogli ništa da obećamo, ja? Bolje je to nego da budemo lažljivci. Za ne?